ćemo u sredu 10. organizovati u Novom Sadu u 6 sati, organizovat ćemo jedan skup podrške Ruskoj federaciji. Ovo je ekskluzivna informacija, drago mi je. Jer mislimo da treba da se čuje i glas ljudi koji vole Rusiju. Kadrovski centar. Dobar dan i poštovanje. Evo još jedna emisija intervju na 61. kadrovskom centru. Današnji naš i vaš gost bit će uvaženi profesor dr. Branimir Nestorović. Dobar dan i pomaže Bog, profesor. Bog ti pomogu. Pa evo, profesore, živimo u ovom dinamičnom vremenu, stvarno teme se menjaju kao na traci, ne stižemo ni da se uključimo u sve. Ali evo da krenemo nečega što nas je najviše zabolelo kao narod, negde možda, ja se nadam, i osvestilo. Na inicijativu vaše odborničke grupe je podneta predlog o rezoluciji osude genocida koji je izvršen u NDH i Jasenovcu i desilo se nešto što je ipak neverovatno poražavajuće, da je Srpska skupština, ili po znacima navoda Srpska, odbila čak da taj predlog uzme i u razmatranje. Znači, bilo je otvoreno da se o njemu diskutuje, da se dopuni, da se stavi nešto. Ne, odbijeno je i samo razmatranje tog predloga. Pa vidi, to kao prvo je 4. put. Ovde ljudi ne prate dovoljno. Znači, ovo je 4. pokušaj takve rezolucije u Srpskoj skupštini. Ja za prva 2 puta ne znam. 3. put znam zato što to bila inicijativa profesora Ševarlića. I mi smo vodili Smilju Tišminu, tad je to nazvana Tišmina rezolucija. Ona je bila dete logoraš, poslednji, da kažem, preživeli logoraš iz Jasenovca. I tad smo pokušali tu rezoluciju da stavimo na dnevni red. Tad je, što je najsmešnije, 41 poslanik glasao za. Sad se taj broj smanjio. Tad je kao bilo malo više hrabrosti, čak su neki poslanici vladajuće većine. Da, tad je bilo, znači, 41, bilo je nekoliko poslanika vladajuće većine tada u tom trenutku koji su glasali za tu, da se stavi ta rezolucija. Ona nikad nije stavljena na ovoga. U dnevni red. Pa mi imamo još jednu anomaliju, da recimo predsjednik Republike Srpske se nikad nije obratio u srpskom parlamentu poslanicima. Nikad. Mislim, otkako postoji Republika Srpska, a obraćali su se nam oficiri garde Ohaja i raznorazni neki probisveti iz celog sveta koji tu dolaze. Ali to je, meni je drago da su Srbi konačno shvatili da smo mi kolonija. Jer to je mnogo važno da ljudi shvate da mi nismo suverena zemlja. Znaš, mene su mnogo napali pre 10 godina kad sam ja rekao, usput onako potpuno nije bila tema, kad sam rekao da predsjednik Srbije nikad nije Srbin, nego je uvek američki ambasador. A da uvek postoji čovek koji je portparol njegov, koji glumi da je predsjednik Srbije. To se baš videlo, recimo, kad je bila LGBT parada. Jeste, ona je evropska, ono kad je... Jeste, znači, Vučić je rekao neće biti parade, policija je rekla neće biti parade, vlada rekla neće biti parade, onda je Hill rekao bit će parade i bila parada. Je li tako? Sa sve zajedno onim šiptarima koji su se narugali spomeniku Patrijarhu Pavlu. Pa jeste, i stavljali su one gadosti i tako. Tako da je, ovo je sad u suštini skinuti su, što kaže sve maske su pale, ta priča o patriotizmu vladajuće stranke na kojoj oni jašu jako dugo, znači Aco Srbine i te priče, to sad više ne pije vodu, to sad svi vide. I uporedo s tim ide i proces udaljavanja od Rusije. Ako pratiš naše čuvene novine, Rusi su, ponovo postaju zli Rusi. Približavamo se narativu kako bih rekao, zapadnih medija, ovi naši zapadni prijatelje, kako kaže naš predsjednik. Mi se okrećemo, imaš ukrajinski kanal, tako, na televiziji, naše vesti više liče na ukrajinske nego na ruske. I s tim u vezi primetili ste imenovanje novog ukrajinskog ambasadora koji je dobio Agreman, koji dolazi sa pozicija šefa njihove službe koja se bavi terorizmom. Znači, Srbija u stvari postaje placdarm za delovanje anti-rusko najgore prirode. Ti ovde imaš jednu listu ruskih agenata
Ja sam vrlo ponosan što sam na toj listi. Znači, u jednoj takvoj zemlji, očekivao bi čovjek da bar policija pozove te ljude koji sastavljaju tu listu, kaže, to je lista za odstrel, kako bre... Tako je, to su pretnje. S kojim pravom vi stavljate državljane Srbije na neku listu, razumeš, neprijatelji neke zemlje. Mi smo sad ponovo otvorili ambasadu u Ukrajini, vrlo zanimljiv potez. Rekao bi da je samoubilački nagon našeg vođe dostigao vrhunac. Mislim, to je stvarno potpuna besmislica u ovom trenutku. Strašno. Onda je bila Brnabićka tamo u onoj čudnoj uniformi, jel da? Da prikaže da su zajedno na frontu. I rekla je da je Srbija dala najveću pomoć Ukrajini od svih balkanskih zemalja i da bi se svi iznenadili kad bi znali koliko pomoći smo dobili. Imamo izjavu Marka Đurića koji se hvalio, čini mi se u nekim austrijskim medijima, da je Srbija dala od svih zemalja jugoistočne Evrope 90% ukupnog naoružanja. Tako da je i onda naravno sad u vezi sa ovom privatizacijom takozvanom NISA ili već taj kako se to zove, je ta histerija antiruska prosto eksplodirala. Znaš, mislim, zli Rusi neće da učine Srbima, znaš, tu se postaje pitanje kakav bi bio naš stav prema Rusiji za ove godine. Da ne pričamo o tom oružju, izvozu oružja, mislim, što već sad i vrapci znaju na grani. Vidim da su jutros ova dvojica direktora koji su iz Biškeka prebačeni u Moskvu. To će da bude vrlo zanimljivo. Oni će verovatno dati sve detalje o tom poslu koji se nije desio, tako. Tako da je potpuno jasan narativ, znaš, zli Rusi. Zli Rusi od kojih mi tražimo da im se otme njihova imovina, gde su oni investirali više milijardi eura. Evo imamo svedočenje direktnih aktera kao što je Velja Ilić, koji je skoro priznao da je direktne investicije u obnovu pumpi, u obnovu same rafinerije i tako dalje, odmah u startu bile negde oko 4 milijarde. Da ne kažem, a dok su drugi nudili samo da preuzmu tržište, a Republika Srbija u tom trenutku nije znala šta će sa NIS-om, pošto je bio devastiran što od bombardovanja, što od sankcija i tako dalje. Znači, to se sve zaboravlja i mi od Rusa, faktički sa pretnjom da ćemo da im otmemo njihovu imovinu zbog volje nekog svetskog hegemona, tražimo gotovo šizofreno u isto vreme da zadržimo najpovoljniji sporazum kad je u pitanju gas. Što je inače jutro stigla upozorenje da to neće biti moguće, mislim, da tog momenta i onda ćemo mi, kaže naš predsjednik, mi ćemo, imao je onaj skandalozan intervju gde znamo mi ko izvozi oružje u Hrvatsku, znaš, i tako dalje, to je priča za malu decu. Prvo, to je izmišljotina, naravno, ali mora da se setimo koja Rusija je to bila, tih 90. godina, koja je to Rusija bila? To je okupirana Rusija. To je u gorem statusu nego mi sad. Znači, to je jedna Rusija u kojoj su praktično svi neprijatelji Rusije bili na vlasti. Mislim, to je jedna devastirana bila zemlja, potpuno jedna drugačija zemlja. Mislim, ali vodi se baš rat, medijski rat protiv Rusije. I ovaj novi ambasador koji ima neke kriminalne dosije, koliko čujem, je rekao da će on da vodi kampanju promene svesti Srbije u odnosu na Rusiju. Mislite na ovog novoimenovanog ukrajinskog? Jeste. Koji je specijalista, da ga ne podsjetimo. To je čovek koji je završio sve škole, to je jedan od najvažnijih njihovih kadrova koji je radio. Koliko su investirali para za ovih 25 godina da odviknu Srbe od Rusa i kakav rezultat su postigli? 84% sad Srba. Bilo 75, sad je se 84% podržava Rusiju. Jalov im je posao. Oni su behavioristi. Znaš, oni misle da ako čoveka dugo tretiraš, možda ga naučiš bilo šta. To ne funkcioniše sa starim narodima, kao što su Srbi, znaš, bandoglavi i tako. To ne funkcioniše i to je zaludna priča. Drugo, neće on imati vremena, Ukrajina neće postojati. Mislim, on sasvim sigurno neće završiti ovde svoj 4-godišnji period, jer je potpuno jasno da Ukrajina propada kao država. To je završena priča. To što ostane od Ukrajine, to više nikad neće biti neka ozbiljna država. Mislim, ne treba se zaluđivati oko toga, ali oni naravno ne odustaju. Mislim, ali gde ćemo mi, još da ostanemo u toj temi, gde ćemo mi za to vreme, da li je moguće da ćemo mi pred svitanje, da kažemo, u zoru tog novog sveta koji se stvara, da mi ćemo i da ostanemo privezani uz neke aveti prošlosti, kao što su Evropska unija i te njihove direktive. A nismo mi uz aveti prošlosti, mi smo uz Davos vezani. To je potpuno jasno. Jer ovo sad, znaš kako je Amerika, Trump je neprijatelj Davosa. Jeste. Trump je neprijatelj Sorosa, je li tako?
Trump je Antifu zabranili. S tim da imamo notu da je Trump objavio da kaže da će nastupiti na Davosu čak, ali pod njegovim uslovima, znači totalno izbacivanje ove CO2 priče, totalno izbacivanje LGBT. To je propalo. Da. Pri tome, evo, naša skupština je sad usvojila zakon o CO2. Ne znam da ste to vidio. Znači, ono je taksi kao na CO2. Znači, mi nastavljamo tu agendu Davosa potpuno kao da se ništa u svetu nije dogodilo. Iako je suštinski sve velike sile su istupile iz toga. Kao da nije umro Klaus Schwab. Znaš, meni je to zanimljivo, ti prosto nastavljaš kao ništa, sve se normalno događa. Kad gledaš, ono su se svi smijeli kad smo mi, ono kad je Pavić rekao u predizbornoj kampanji da je prognoza vremena indoktrinacija, ali tako jeste. Naši i dalje pričaju o globalnom zagrevanju, zelenoj agendi. To ne postoji više. Sve velike banke su prestale financirati zelenu agendu. Mislim što je to propala priča. Znači, mi jesmo vezani za Davos, a Davos to je duboka država. I ti sad imaš jednu potpuno nenormalnu situaciju, da se mi vezujemo za nešto što je definitivno u propadanju, a tako, mi hoćemo i mi da se ukrcamo na Titanic, znaš, ono. Mi pokušavamo da kupimo najskuplju kartu na Titaniku, da se ukrcamo i da potonemo zajedno s njima. Pri tome ja bih podsjetio da mi smo jedina zemlja koja ima otvoren poziv u BRICS da uđemo, bez ikakvih uslova. Je li tako bilo? Prošle godine smo imali carte blanche da uđemo u BRICS i to ne ispunjavajući nikakve uslove. Mi nećemo to, nego hoćemo se učlanimo u Evropsku uniju koja umire, mislim, ovo su im zadnje trzajevi, potpuno besmisleno. Znaš, ti sad taj front anti-EU je veliki. Mislim, nekad je bila Mađarska i Slovačka, sad je tu i Češka i Poljska, Italija, Meloni je više Po kod raznim Trumpa. pitanjima, jeste. Prema tome, to je jedna tvorevina. Imamo i izbore sledeće godine, da podsjetimo, u Ujedinjenom kraljevstvu, gde Nigel Farage ima ogromnu On ima popularnost. 48%, ja sam gledao, a ovi svi zajedno imaju 40 nešto posto, obe partije do sad vladajuće, i on je anti-EU, on je On je anti-sve. Trumpova priča, to je otvoreno rekao Vance. Tako da, u suštini Trump, ja mislim da će sad ove partije koje Trump otvoreno podržava, AFD u Nemačkoj, ili tako. Elon Musk je bio pred izbore i rekao je jedini izbor za Nemačku je AFD, ili tako. Macron je mrtav politički, on je živ samo zato što ne mogu da ga smene. Takav je ustav da ne možeš ga smeniš, ali suštinski on je mrtav. Prema tome, za najdalje godinu dana Evropska unija će biti kao bivša Jugoslavija u nekom procesu haosa i razdruživanja i mi tu, to nam je cilj da mi uđemo tu, znaš, ovoga. Onda imaš te neke rečenice kao mi ćemo naći zamenu za ruski gaz. Ne znamo dakle. To je stvarno prvo ne znamo dakle drugo može, po ali kojoj puta ceni. 3 skuplje, da. Nije ni to moguće, zato što ljudi su ovde zaboravili taj tečni gaz koji dolazi Evropa, kupuje iz Katara. Ti možda imaš postrojenja, mislim, to možda imaš čitavu infrastrukturu, to dolazi brodovima, to mora se pretoči. Sećam se da su Hrvati platili na Krku, mislim 900 miliona evra su platili terminal za LNG. Nije to tek tako, sad ću mi da ga donosim u šoljama. Evo, ajde donesi mi 4 šolja tečnog gaza. Znaš, naš predsjednik je, to su zaboravili svi, bio pre 2 godine na Aleksandropolisu, dole tu će da dođe azerbejdžanski gaz. Samo nije došao, jedino to. Što ga nema. Jedino što ga nema, znaš, ovoga. Vidiš kako su Rusi i Azerbejdžance pacifikovali za 5 minuta, znaš. Samo su zaustavili protok nafte kroz naftovod, jer oni izvoze kroz Rusiju, jel' tako? Rusi imaju najveću infrastrukturu za gas i naftu, mislim, sve prave Rusi. Pa Rusi će da prave naftovod između Aljaske i Rusije, ispod mora. Prema tome, u jednom trenutku koji je za nas geopolitički verovatno najpovoljniji u zadnjih, ja ne znam, 100-200 godina. Kad imamo Ruse kao ozbiljne prijatelje, Kineze koji ne interesuje politika, ali slede rusku politiku ovde naravno, na Balkanu, i imamo Trumpa koji je okružen Srbima, koji imaju jako veliki utjecaj od njegove administracije, mi smo neprijatelji i Trumpu i Putinu i sa Sijem smo pokvarili odnos. Mi se hvalimo sa najviših adresa da smo pametni što smo pomogli Clintonovi. Jeste, mislim, to je baš zanimljiva izjava bila, zato što Trump će verovatno do kraja sljedeće godine izvesti na sud i Obamu i sve. To se zahuktalo, ljudi ne prate to. Ajde, kad ste to dotakli da vas pitam za ovaj tweet na Trumpov, i dalje kažemo tweet, iako je X mreža u pitanju,
gde je on prvi put javno belodanio da je Srbija zaista bila mesto manipulacije, pokušaja manipulacije američkim izborima kroz sistem Dominion. Kakve će to posledice imati po vama za režim Aleksandra Vučića, a nažalost i Srbiju? Po krajnje negativne. Trump je vrlo svetoljubiv čovjek, kao što znaš. To sa Dominionom je javna tajna, to svi znaju. To je bilo na Zorana Đinđića 8, tamo da je bila nova ekspo. Ceo Beograd znao kad su bili izbori, samo što je naravno to zataškano. Ne znam koliko si primetio, izašao je sad i ovaj tweet da je Hunter Biden bio u Beogradu kad je otvorena kancelarija Dominiona 2016. godine. Ona je otvorena bukvalno posle pobede Trumpove na izborima. Znači, počeli su se spremaju da ga pokradu za sledeće izbore i imaš da je Hunter Biden bio ovde, naš veliki prijatelj Hunter Biden, tako, u Beogradu, i imaš ovaj tweet da je Elon Musk ovim herojskim postupcima blokirao da se to isto ponovi 2024. godine. Pazi, to su tweetovi predsjednika Amerike, Muskova i tako dalje. Oni pominju neka 3 zviždača iz Venecuele koji su ispričali tehnologiju. Javna je tajna sad već da je Nogo nosio nešto u Ameriku, ali tako, i vodio, nosio, ne znamo gdje ćemo, šta se događa. Meni je bilo zanimljivo kad je on rekao, ne znam zašto je to objavljeno, zašto je druga strana to sad objavila, kad je to već dugo vremena traje. To će sasvim sigurno biti predmet sudskog spora u Americi. Trumpu to odgovara jer, koliko ja znam, on može da se kandiduje još jednom. Jer ako dokaže da su mu ukradeni ti izbori, on može da traži nadoknadi taj mandat. Našli su neku caku u Ustavu da ako su pokradeni izbori, on će dobiti naravno i svoju satisfakciju, ali ne radi se o satisfakciji, ovde se radi o krupnim stvarima. Ali sama činjenica da su izbori u Americi krađeni iz Srbije i Venecuele je jeziva. Mislim, jeziva za jednu zemlju. Mi ispadamo od neki centar, neke internet piraterije, duboke države. Šta će to od Srbije? I to svrstavši se uz najgoru stranu. Da, pomažeš ovih globalista, satanista. Pomažeš najgoru opciju koja postoji na zemaljskoj kugli, znaš, onoga. Tako da je to, nije čudo što Trump neće da čuje za Vučića. Mislim, to, evo sad je Marko Đurić bio u Americi i održao je nekoliko sastanaka, ne znamo s kim. Mislim, ni s kim, kako bih rekao. Otputovao i vratio se, znaš, ovoga. Ja sam čuo nezvanično da su svi kontakti blokirani. Jer, znaš, onog momenta kada je ovaj srpski lobij, koji je vrlo jak tamo, kad je Srpska narodna odbrana, tako, koja sad ima novoga predsjednika, ovoga sveštenika, objavila da prekida sve kontakte sa zvaničnim institucijama Srbije, imaš jednu dijasporu koja je bogata, uticajna trenutno. Mislim, vrlo uticajna. Oni imaju, mnogo su pomogli Trumpu u toj kampanji njegovoj. I ti mjesto sada koristiš tu dijasporu za svoje neke državne... I ceo taj momentum tih dešavanja globalnih. I nakon, pazi, Trump je oženjen Srpkinja. Da. Ona nije Slovenka, mislim, ona je Srpkinja. To što se posle preudala majka za Slovenca, ona je žena Srpkinja. Znači, on je oženjen Srpkinjom. Ne može biti da baš mrzi Srbe. Znamo, i vi i ja upoznali smo čoveka iz Grodske komšiju, one guvernante i tako dalje. Jeste, mislim, čovjek baš ima prema Srbima vrlo prijateljska osjećanja, ali očigledno ne prema vlasti. Ne prema Vučiću, znaš, onda... I ne prema svojim neprijateljima, političkim. Pa kako? Evo sad su bila 2 kongresmena opet kod Vučića, ali tako beše. Pre toga, pre 3-4 mjeseca bio na Eric Swalwell. Eric Swalwell je fabrikovao Russia Gate. On je u Americi pod istragom da je falsifikovao celu... Sa Englezima onim i to. Sa engleskom obaveštajnom službom. I takav čovjek dođe i ima sastanak sa Vučićem, kaže, razgovaraju su o bilateralnim odnosima. On bre pred hapšenjem. Prosto to je neka politika, liči da Vučić ne može da promeni kurs. Prosto da je nateran da... Ucenjen. Da. On očigledno ide, on vidi šta se događa, ali on nema kud. Znaš. I on sad ide i zato ja shvatam ovo sa NIS-om kao kaznu Vučiću. Ja sam to rekao pre neki dan u nekom intervjuu. Nije ovo kazna Srbiji, ovo je kazna Vučiću. Zato što to će da ošteti budžet za 2 milijarde. Znaš, ovoga. Drugo, raskid tog nacionalizacije je veoma bolna za Srbiju. Da, Rusiji čuje se mišljenje da Rusi neće ni po koju cenu predati svoje vlasništvo, jer im to treba upravo u te demonstrativne svrhe da pokažu da ne mogu da prihvate diktat
nikoga Ali što u bi vezi svojim imovinom. za par mjeseci će biti mirovna konferencija oko Ukrajine i oni već spremaju potpunu normalizaciju trgovine i ponovno uključivanje Rusije u međunarodno tržište. Znači, do leta, verovatno, najkasnije do jeseni, Rusija će biti punopravni član svih organizacija. Što bi to sad prodavali? Ne znam, mislim, Da. što bi prodavali 3 mjeseca pre nego što će doći u poziciju da to dobiju potpuno normalno. Znači, vi smatrate ispravnim onu školu mišljenja koja kaže da su se u stvari Trump i Putin i cele te već dogovorili i da pokušavaju ove, moram ih tako nazvati, ludake koji predstavljaju Evropsku uniju i celu tu, da uvedu u tu priču, da oni to sabotiraju. Pa vidi, ako samo pratiš ove znakove pored puta, je li tako? Znači, ovi su bili kod Putina, je li tako, Vitkov i Kušner, i odleteli za Ameriku, nisu sleteli u Brisel. A bilo Ovih je, čekali, da. ovih čekali dole, Zelenski i Ursula. Skupili Oni se, odleteli da. za Ameriku, rekli ne vide svrhu da sleću. Evropa više nije relevantna, mislim. I vidimo da je ponuda koja je Rusija davala Ukrajini pre ne znam koliko mjeseci bila bolja nego što će, sljedeće će biti još gora nego ova Ja pozicija. mislim, nema ponude. Biće ponuda, će biti kapitulacija Ukrajine. Mislim, ono što sam ja čuo sad u Rusiji kad smo bili, jeste da će se završiti potpunom kapitulacijom Ukrajine. Mislim, oni nemaju nikakvu svrhu sad da se zaustavljaju, sad kad pobeđuju na svim frontovima, kad sve puca, znaš. I tu se vidi dobro kako ide saradnja Rusije i Amerike, da su oni drugovi, znaš. Ovaj skandal sa korupcijom Zelenskog je tako zgodno pao. Mindić i ekipa, da. Baš je zgodno pao Slučajno, desilo se. Baš kad treba, razumeš, da potpuno diskredituje ovoga. Drugo, ako si pratio, Putin je rekao da bismo sklopili mirovni sporazum, to ne može potpiše Zelenski, jer on nije legitimni predsjednik. Znači, kad se završi neki sporazum, on ne može biti potpisan s Ukrajinom. Samo je valjda po Ustavu Ukrajine vrhovna rada, ona koja može sebi da produžava mandat. Tako da, Zelenski je ispao iz priče, znaš, ovoga. Vidjet ćemo kako će se to završiti, Jermak otišao na front. Sad ljudi ne znaju, to uvek treba im podsjetiti, Jermak je u stvari siva eminencija. On vodi u stvari. Jermak je bio taj koji je vodio ovoga komičara. Kako ovi kažu, handler, onaj koji handluje ga. I on imao sposobnost i moć u strukturama, u službama, oslonjen naravno na svoje... Pa evo, vidim da su Englezi vratili Zalužnog u Kijev, koji je bio ambasador, je li tako, koji je relativno popularan. Vidjet ćemo šta će biti, neko će potpisati kapitulaciju, nije to problem. Onda ide 100 dana za nove izbore, pa onda će vjerojatno neki trajni potpisan biti dokument koji će biti sasvim drugačije nego ovo. Već im je zaprećeno, sad su ih otvorili, čini mi se, za 100 miliona. Jest. A već se priča o 48 milijardi u sljedećem naletu što je išlo preko Finske, preko ovih Baltičkih. To je rekao Larry Johnson, rekao. On je pomenuo tu cifru, ja sam to prvi puta čuo i onda su se svi uhvatili, on je čovjek cija bio, tako pretpostavljam da zna, on je pomenuo tu cifru. Zna neke ljude. Zna ljude, da. On je pomenuo da je 48 milijardi pronevereno. Toliko se i pričalo da otprilike polovina para ukradena. Znači sve što je otišlo za Ukrajinu, pola para je ukradeno. Nije to ništa novo. To je bilo posle završetka rata u Bosni, zvali su Bosnu najvećim veš mašinom na svetu. Tu je oprano, Bog te pita koliko para za obnovu. Onaj Keš Patel koji je bio predsjednik Europske komisije bio pod istragom, pa su, niste li baš da ga hapse. I to što je najgore, mislim, ovi uvek sumnjiče ove domaće lopove, oni dobijaju mrvice u odnosu na ove igrače. Ma da, oni su samo oni što uzmu 10, 15, pa koliko je za pranje para? 7%, 10%. A da, toliko je to. Tako da cela atmosfera je u Srbiji šizofrena, znaš, u zemlji koja je jasno za Ruse. Mislim, ja ne znam, jel to postoji neko ko sumnja u to, čak i ovi eurofanatici. Sva istraživanja govore to. Pa i oni kažu, evo, oni to tumače, smo mi debili, kao glup narod, kao ne kapira, razumeš, šta im se događa. U takvoj jednoj zemlji se odigrava to da ti pokušavaš da narod okreneš protiv Rusa, mislim, napadaš rusku vlast. Vučić je čak rekao da i nema ni perioda kad smo bili dobri s Rusima. Kaže, mi smo uglavnom bili u lošim odnosima, pa je pominjao Černenka, onoga koji je bio od 2 dana, koji je bio sekretar kad se već Rusija raspadala, Sovjetski savez kad se raspadao, pa i njega pominjao kako tad su bili loši odnosi. Znači, to je prosto istorijski netačno skoro sve, a drugo, to su neki odnosi koji su mnogo duboki. Mi kad smo bili prošli put u Kazanju, išli smo na groblje tamo. I tamo ima srpski deo. Vi ste zbog naših gledalaca, da ponovimo to jedno,
u kratkom periodu više puta bili u Rusiji i tamo Nekako tako se trefilo. ostvarili ste ozbiljne kontakte i sa vladajućom partijom Rusije. Pa mi smo sad u dogovorima sa jedinstvenom Rusijom nekim, da formalizujemo tu, kako bih rekao, tu neku saradnju. Ja moram da se pohvalim da sam dobio titulu počasnog građanina Kazanja. Znaš, treba mi donesu sad, ili ako budem sad išao ponovo u decembru. Inače, Tatarstan je najbogatija. To je najbogatija republika u Ruskoj federaciji. Zanimljiva je, znaš, nema garaža podzemnih. Znaš, ja pitam što nema visokih zgrada, svuda je nafta. Gde god zabodu temelj, šikne nafta. Znaš, to je takvo bogatstvo, to su ogromne šume, ima što ti duša hoće. I evo, mi ćemo u sredu 10. organizovati u Novom Sadu jednu u 6 sati, organizovat ćemo jedan skup podrške Ruskoj federaciji. Ovo je ekskluzivna informacija, drago mi je. Jer mislimo da treba da se čuje i glas ljudi koji vole Rusiju, znaš. Ne mogu više slušamo ove analitičare koji neprekidno pričaju. Glas većinske Srbije. Tako je, da slušamo ove analitičare, NATO lobiste koji nam objašnjavaju kako maligni utjecaj Rusije na Balkanu, znaš. Maligni utjecaj ne daju nam da priznamo Kosovo. Znaš, sprečavaju nas Rusije da priznamo Kosovo, znaš, stvarno je... Maligni uticaj naših prijatelja i blagodetni uticaj naših neprijatelja. Da. Znači, družiš se, vidio si kao, šta ćemo za avionsko gorivo, zamolit ću Britance da nam daju, kaže Vučić, da nam daju avionsko gorivo. Nema ništa bliže nego će iz Britanije da transportujemo, znaš. Znači, sledeće srede u 18 časova. Jeste. Da li je to prilika, evo da vas pitam ovako javno, da pozovemo sve rodoljubive snage i ove sa političke scene, da to bude akciono neko jedinstvo, da se ljudi okupe, da to bude nadraste neki skup, da to bude pravi narodni skup, jer to, čini mi se, taj skup, on se naslanja na suštinu one narodne pobune koji smo videli kroz pokret studenata i sva ova dešavanja u poslednjih godinu i nešto dana. Ja mislim da je to neka platforma na kojoj možda se ujedini Srbija. I to mislim i na glasače vladajuće stranke, jer ja znam da su oni u većini isto rusofili, je li tako? Tako je. I SPS i SNS. Samo oni zbog totalne medijske cenzure stvarno misle da Vučić ima dobre odnose sa Rusima. Znaš, prosto takav je narativ, kao Vučić je super sa Rusima, Rusi njega ne daju, znaš, mislim. Evo, Putin je rekao obojena revolucija. On to radi u dogovoru s Rusima. On to radi u dogovoru. Prodaje Ukrajincima oružje da koje ubijaju Rusi. Jeste, znaš. Ludilo. Pazi, ne ubija samo Ukrajince. Tamo je poginuli dosta naših dobrovoljaca. Dosta naših dobrovoljaca u Donbasu je ubijeno našim oružjem. Znaš, znači naše oružje ubijelo i naše ljude. Jer ćemo mi da dozvolimo ovu bruku u Crnoj Gori da pošalju 2 oficira u Ukrajinu, mislim, da budu na strani NATO pakta Crnogorci protiv Rusa. Znaš, to prisno. Ti ljudi koji to rade, ne znam, niti veruju u Boga, niti veruju u pravdu, znaš, ovoga. A na kraju svi loše prođu, to smo već gledali 100 puta. To je Vladičina kletva, čuvena Svetog Petra Cedinskog. To je naravno, znaš, to će da ih stigne, znaš, ovoga, ali prosto to su neke ličnosti koje su ličnosti bez integriteta, znaš. Oni su tu i dovedeni to da rade, to u celoj Evropi sad, sve su marionete. Zato Evropa propada, tamo nema ličnosti više, znaš. Nema ličnosti. Ti kad gledaš ovog Starmera, javna je tajna da je to Tony Blair. Tony Blair je Starmer, mislim, tako. Pošto Biden je bio Obama. Sad se ispostavila, evo, Trump je poništio 98% Bidenovih uredbi zato što se otkrilo da je potpisivan autopenom, znači kompjuterski. Samo 2% je on lično potpisao svoje lično. lično. Pa nije on čovek ni znao gde je. Pa nije, nisu smatrali da je potrebno da ga uznemiravaju. Jes, taman zasponi. Taman se smirio. Tako da je jasno da, i ti kad gledaš, recimo, 3 puta je bio Obama sad u Londonu. 3 puta za mjesec dana, znaš. Jer je veliko uzbuđenje sad, znaš, postoji realna opasnost da Trump i Putin sruše tu duboku državu, a to je nešto, kako reče mali Soros, prijatelj našeg predsjednika, on je malo tu na Balkanu, on je rekao da postoji opasnost da se sistem građan 300 godina sruši bespovratno, znaš. Liči da će da se sruši, to je dobra vest za ljude, uopšte za čovečanstvo je dobra vest da ta ekipa koja je čuda pravila po svetu, ti globalisti čije su planovi prosto dijabolični, znaš, ne možeš drugačije to da nazoveš nego dijaboličnim, da konačno malo odu, razumeš? Sa ograničenjem stanovništva, sa trovanjem, sa
nasilnom vakcinacijom. Evo sad je rekao ostalim Kennedy, on Da. svaka čast, ovo pričali smo pre toga, znaš, on se bori kao lav, znaš, nevjerovatno, Yes. kakva energija, on je rekao mora da ukinemo chemtrails, ali kako da ih ukinemo kad to teorija zavere? To ne postoji, jel tako? Znaš, stvoren je taj neki narativ o tome kako sve se to radi za nas. Evo bio je taj klimatski summit tu, recimo, jel tako? I nije bila Amerika, nije bila Kina, nije bila Rusija. To je znači propala priča. Shvatiš? Znači priča je propala. Nevažno. Koliko vam se čini da ljudi, i to se namjerno skriva, da Evropa postaje u stvari jedno slepo crevo svetskih i ekonomskih tokova. Vidimo da svi energetski tokovi, snaga Sibira 2, ruski koridori kroz Iran dole u Indijski okean i tako dalje, da sve glavne energetske rute, linije snabdevanja kreću da zaobilaze Evropu. Da Evropa u najboljem slučaju može se nada da bude neki muzej i tako nešto. Ako, što kaže Putin, bude imao ko da... Da, Putin je baš zaoštrio retoriku u posljednje vreme, zato što jednostavno ovi su pomahnitali, znaš, to su, ja ne znam, znaš, jel to iko čita te... Samo delo je nadrealno da Evropsku uniju, ipak su to nekad bile neke države, jedna Kaja Kalas, koja je žena... Polupismena, ona ne zna, videli ste onu izjavu o napadima Rusije, da Rusiju niko nije napao, da u zadnjih, znači to delo je... Dobro, ovde je ovaj Nemac što je bio u Skupštini rekao da ne postoji nikakvi neprijateljski akti Nemačke protiv Srbije, da ne postoji u istoriji u stvari. Nas Nemci nikad nisu napali, znaš, mi smo to saznali u Skupštini Srbije. Mi smo to sanjali sve. I onda se smrtno uvredio i napustio sastanak kad mu Pavić rekao da su oni bili nacisti, znaš, on se iznenadio, nije znao, znaš, iako su skoro svi ovi u Evropskoj uniji su potomci neki nacista, znaš. Vidimo je nemačkog kancelara koji baš... Jeste, znaš, oni izgleda ono što se pričalo kao ono Odesa, Kobajagi, onaj plan Odesa, kako da vrate te naciste na vlast posle, ne znam, 2 generacije, baš ne deluje, znaš, ono, kao teorija zavere, nešto. Ja kao teoretičar zavere osjećam se potpuno zapostavljenim, zato što sve moje teorije su toliko benigne, kako bih rekao, prosto ovo je toliko strašnije, znaš. Tako da je Evropa je prvo deindustrializovana, drugo, ona nije kontinent, mislim, ona je podkontinent, ili tako, Azije u stvari. Poluostrvo Eurazije. Poluostrvo kao Indija, što je podkontinent, znaš. Evropa je imala taj jedan period razvoja koji je bio tehnološki razvoj. Znači, oni jesu imali tu prednost, ona industrijska revolucija, sve. Znanjem, ali mislim da su izgubili onog momenta kad su izgubili duhovnost, znaš. Prosto izgubili su svrhu postojanja, znaš. Jer ništa to tebi ne vredi sve to savršeno ako ti ne znaš zašto postojiš. Smisao. Ako nema smisla, ne znam koliko ljudi znaju, recimo, trenutno u Americi najveći broj ljudi prelazi u pravoslavlje. Ovi koji se vraćaju u religiji. To je zanimljiv fenomen. Znači, najviše ne u islam, nego baš u pravoslavlje prelaze. Tu ima jako puno ljudi, zato što prepoznaju da je to neka, da kažem, ona osnovna neka religija, najpribližnija onome što jedna religija treba da bude. Tako da Evropa je, nemačka autoindustrija ne postoji. Oni su imali taj neki zatvoreni sastanak, to je procurilo neki, rekao tip koji je bio tamo ovoga, rekli su im da neće više proizvode automobile, to ne može se proda uopšte, kaže, ali od sljedeće godine pravimo tenkove i borna kola za rat sa Rusijom, kao bit će puno posla. Pazi, oni nemaju novca, nemaju tehnologiju. Evo ti leopardi su se odlično pokazali u Ukrajini, jel da, kaže, lepi leopardi, lepo gore. Kao odlične mete, da. Zato što nisu naučili lekciju iz Drugog svjetskog rata. Zašto su ruski tenkovi manji? Zato što onim stepama ne vide se tako dobro. Mislim, znaš, ovi Abramsi koji su visoki, odlična meta, plus ima termalno... I ne upadaju u blato. Da, znaš, sve ima svoju logiku, znaš. Drugo, Rusi su pobedili u proizvodnji oružja. Oni su pre 6 mjeseci, broj novih tenkova je prevazišao broj izgubljenih tenkova. Izgubljenih ne znači da je trajno izgubljen, nego ide na reparaciju. Znači, oni sad proizvode više tenkova nego što mogu da izgube na frontu. Tog momenta... I dronova i raketa po novim analizama NATO pakta, ne po ruskim izveštajima. To sa dronovima, to sam sad gledao u Rusiji, kad sam bio, to je stvarno zastrašujući, ti ratovi dronova. Znaš, to potpuno, znaš, na tom ogromnom frontu koji je 1000 kilometara dug, nema vojske skoro uopšte. Znaš, to, recimo, jedan deo fronta drži po 10 vojnika.
ali je toliko tih dronova da bukvalno kako se mrdne neko, pošto stalno ima gore oni veliki dronovi, sateliti koji to prate, kako se mrdne neki tank ili bilo šta drugo, jato dronova se obruši na njega. To je, stvarno deluje kao ratovi zvezda. Znaš, potpuno nadrealno. Nema ono da gledaš, ono puca jedni u druge, juriš. I Rusi ih u tom najsavremenijom obliku ratovanja pobeđuju i dokazuju svoju superiornost i čini se da je to ono što njih najviše brine, jer oni shvataju i priznaju da su onda u ruskoj volji, da Rusi ako odluče da krenu napred, ništa ih ne može zadržati do tog Berlina, Pariza i tako dalje, neprestavno učitavajući, čini mi se, u rusko stanovište ono što oni misle prema Rusima. Rusi nemaju te namere. Ja mogu ti kažem ono što mi je rekao jedan oficir. On je rekao da što se tiče NATO pakta, njima treba 2-3 dana da završe s NATO paktom. I rekao je rečenicu, rekao je mi sigurno nećemo ratovati kao sa Ukrajincima, sa NATO paktom. Kaže, Ukrajinci su naša braća, oni su pravoslavci, oni govore ruski, oni će živjeti u Rusiji, bit će naši sugrađani i mi nećemo njih da ubijamo masovno, mi se borimo protiv nacista, jer tako denacifikacija, jer tako beše. Jasno. Prema tome, kaže, sa ovima ćemo drugačije ratovati. I to je rekao Putin, kad mi budemo, ako nas napadnu, neće imati ko da se javi da potpiše mir. Da, ako nas naterat. Ne, ljudi ovdje ne shvataju, ne razumeju kako u Rusiju, vi ste tamo često i imate prijatelje i veze i kontakte. Znači, ljudi ne shvataju ovdje kako Rusi doživljavaju uopšte taj rat u kome su podneli 27 miliona žrtava. I oni su sebi rekli da više nikad neće se dovesti u tu situaciju i nemoguće. Neće. Ovo mi je rekao jedan, ovo je posljednji put da Nemci pokušavaju da ratuju s nama. Kaže, odučit ćemo ih od ratovanja. Znaš, jer nekako, opet Nemačka. Znaš, da. Malo previše, 3 puta. Guraju ih ovi anglosaksonci opet. A Englezi ih guraju da izginu, znaš. Englezi, to i prvi i drugi svetski rat su Englezi gurnuli Nemce, znaš. To je dugačka priča sad da ovdje pričamo, ali u drugom svetskom ratu 80 i nešto posto nemačkih snaga je bilo na istočnom frontu. Zapadni front nije postoje, kaže istočni i zapadni. Koji zapadni? Zapadni postoje na početku, onda su zgazili Francusku, Englezi su pobegli, jel tako, pustili su ih. To je najinteresantnije. Mordor iskovao vojsku ovih nemačkih orka i gurno ih na Rusiju. To je sad neko rekao od ovih Rusa, i to je tačno, to je bio rat Ujedinjene Evrope pod Hitlerom protiv Rusije. Svi su imali vojsku tamo. Samo par Srbi nisu imali, nije bilo Srba. Ja mislim i Bugari da nisu. Mislim da nije bilo Bugara i da li beše Slovaka, čini mi se, da oni nisu imali neki značajan broj. A ovi su svi to bili i to u velikim brojevima. Ljudi ne stoje Romuna bilo 300.000. Neki čak kažu 500. Da. Ja sam pronašao podatak 500. 44.000 francuskih vojnika u nekoliko divizija organizovano. Karlo Veliki je, Šarleman se zvala jedna divizija. Tenkovske divizije su cele bile češke. Recimo Česi, pošto Škoda proizvodila tenkove, posade su bile češke. Jer ja kad sam prvi put čitao bitku kod Staljingrada, pa ne znam, poginulo 2,1 milion vojnika nemačkih, a kaže poginulo je 500.000 Nemaca. Poginulo, mislim, gde je razlika? Da, tu je razlika. Tamo je bilo i Litvanaca, 2 divizije, bilo Poljaka, bilo što ti duša hoće, zato što je isto kao, sad je isto kao tad. Sad, Rusi to je važno, smatraju... čini mi se, profesor, izvinite što vas prekidam. Znači, važno je to da podcrtamo gledaocima. Imamo primjer Crne Gore. Oni su razvili tehnologije, vidimo te ukrajinske vojnike, oni su razvili tehnologije gde oni na silu kupe ljude, mobilišu ih i teraju ih na front. Tamo imaju sisteme kontrole gde njihovi dronovi ubijaju one koji povuku da se pokušaju da napuste položaj i tako dalje. Znači, nasilno prinuđeni ljudi. Srbi su imali to iskustvo kad su ih terali na front protiv Rusa u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu i tako dalje, gde su čitavi pa oni bežali i tako dalje. Znači, mi ovde možemo, budemo li nastavili, vratit ćemo se na tu temu, sa ovom agendom koja nam se smeši, koji predvodi sadašnja vlast na čelu sa, nažalost, predsjednikom, uvođenja Srbije u NATO pakt, gde će sutra one scene iz Kijeva, iz Ljubova, iz ne znam, Odese, gde ljudi nasilno bivaju mobilisani i terani na ruski front. Pa, vidi ovako, znači,
trebalo bi da se, kad se već toliko često obraća, da kaže ljudima šta je to bilo pre mjesec dana kad se sastao sa šefom MI6 u Beogradu. Mislim da bi te 4 tačke bile zanimljive Srbima. Ne mogu ja to da kažem. Mislim, da me ne bi optužili da izmišljam, ali mislim da bi on, recimo, mogao da nam kaže zašto je odlazeći šef MI6, mislim, tu u Beogradu, znaš. Mislim, mi smo sad baš, evo, recimo, konkretno, mi sad imamo čoveka ovde u Beogradu, koga slučajno lično i poznajem, koji praktično vodi Ministarstvo zdravlja. I za koga znamo da iza njega stoji engleska obaveštena služba i koji smenjuje dekane, načelnike službi i tako dalje u Ministarstvu zdravlja. To je potpuno skandalozno. Mislim, znači, ko je njega tu doveo, direktno došao iz Londona. Tako da, to je opet taj kolonijalni status na koji je naša vlast pristala. Znači, mi se ponašamo kao kolonija, ali ono što je najgore, sad više nismo kolonija ni američka, ni nemačka, nego engleska. A to je najgore. Znači, ne postoji gora mogućnost nego da budeš engleska kolonija. Prosto zato što je to, oni su genocid. Satiranje, što bi se rekli. Pa ja sam davno čitao tu knjigu, zaboravio sam kako se zove taj profesor s Oxforda, on je nabrojao 111 miliona su ubili Englezi dok su imali svoju imperiju na raznim mestima. Mislim, oni su eradicirali čitave narode, neke glađu, neke alkoholom, širili su im velike boginje i tako dalje. Izazivali unutrašnje sukobe, građanske ratove. Izazivali unutrašnje sukobe, u Kini su opijum uveli, praktično dekapitovali. Opijumske ratove. Znači, to je jedna zlo, eto, prosto rečeno, svetsko zlo. Ono što je dobro, mislim da će Trump do kraja svog mandata definitivno završiti sa Velikom Britanijom. On je veoma neprijateljski prema njima raspoložen. Vidio se ovo kad je bio kod kralja, pa su ga pitali kako ocenjuje posetu. Rekao je, nadam se, više nikad neću doći u ovu zemlju. Znači, to baš pokazalo jedan ovoga. Usput je natero ih da, to mi je bilo zanimljivo, da mu vrate 1000 hektara zemlje u Škotskoj, pošto je on Škot poreklom. Da. A znaš koliko se vole Škoti i Englezi. Jel tako? Izuzetno. Tako da odigrava se jedan proces koji je, opet se vraćam na to, za nas neverovatno povoljan. Neverovatno povoljan zato što imamo Ameriku koja može da nam bude prijateljska zemlja vrlo lako, kao što je Mađarskoj, kao što je Slovačkoj, kao što je Italiji, kao što je Poljskoj, mislim. Znači, nema razloga da nam budu neprijatelji ako mi pređemo prosto na stranu razuma. Ne na njihovu stranu, nego na stranu razuma. To što oni traže od nas, to je potpuno, kako bih rekao, normalno. Sad ste mi dali sjajan uvod da vas pitam za situaciju u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i odnosu Dodika. Postoji mišljenje da je Dodik napravio neku meru dogovora konsultujući se i sa Rusijom, sa Sjedinim Američkim Državama i Trumpovom administracijom. Šta vi mislite o svim tim dešavanjima? Pa, ti pregovori traju, koliko ja znam, bar par meseci. Znaš, oni su počeli negdje tamo na proleće, kada je bilo prilično gusto u Bosni. Znači, praktično čitav april i maj su trajali pokušaj Engleza i Nemaca da izazovu ozbiljne sukobe tamo, možda i neku vrstu rata. I to je onako javna tajna, prebacivani su vojnici, preko 700 vojnika je prebačeno. Bilo je priče da će probati uhapse Dodika, da ga ubiju i tako dalje. I on je očigledno vidio da je situacija tako da nešto mora. Znaš da je bio više puta u Rusiji. Posljednji put pred ovaj dogovor što je bio je sa Lavrovom. Tako da je očigledno to koordinisano zajedno sa Rusima i u prvom trenutku kada je saopšteno to da se on povlači, da se povlače, ne znam, ti zakoni neke u Skupštini Srbije, delovalo je kao izdaja. Jeste delovalo malo, ali onda posle kad su procurili malo detalji šta je dogovoreno, dogovoren je, i to je Orban pričao skoro, dogovoreno je da u stvari pod nekim pokroviteljstvom Mađarske se vrati originalni Dayton i da se Schmidt vrati kući. A to nije loše, zato što po originalnom Daytonu ima više ovlašćenja Republika Srpska nego sad. Čak i sa ovim što su uspeli da vrati. Tako je, i uopšte kancelarija visokog predstavnika i OHR-a da se... Prestaje da postoji, znaš, onda ukida se taj smešni sud u kome nema Srba. Znaš, imaš sud Bosne i Hercegovine u kome nema jedan od konstitutivnih naroda, nema ni jedan jedin od kako je ovaj otišao u penziju, nemamo ni jednog predstavnika Srbiji, a imaš dva neka stranca i tako. Znači, protektorat, klasičan protektorat, nemački protektorat, ona je i formirana kao nemački protektorat, ja bih podsjetio ljude da marka, konvertibilna marka je vezana za nemačku marku.
po kursu 1:1, prema tome jasno je šta je. Mislim, od početka je to bilo jasno. S tim što, naravno, ideja je bila da se postepeno ukidaju nadležnosti Republike Srpske i da se ona na kraju utopi u unitarnu Bosnu i Hercegovinu. To je bila ideja, kao svuda, kao na Kosovu, ali tako, kao ovo što se radi sad na Kosovu, ista priča potpuno. Potpišeš nešto, ispostavilo se da većinu toga što smo mi kao protestovali Vučić je potpisao. Sa prelaznim rokom od 2 ili do 3 godine, pa kad dođe trenutak, onda se digne frka samo oko toga i to posle traje frka nekoliko Što bi dana. rekao narod, tiha voda breg rone. Jeste, mic po micu, u suštini, to je ono, kako se zove, puzeće priznanje, kako oni to koriste, taj termin. To je tačno tako. Nije potpisao, ali se sprovodi sve. Ovi naši, da kažem, po znacima navoda, partneri sa zapada, oni sve vreme tretiraju kao da je on potpisao i obavezu se i na taj način pristupaju tome. Pa onaj Escobar što je bio visoki predstavnik, što su ga vratili jer je primao mito ovde. Da. Koliko znam baš od Ovde njega. svako ko je došao, mislim. Svako ko je došao nije loše prošao. Da, med. On je rekao u Kongresu američkom da je to sve potpisano i da se potpisano mora sprovesti. To je ponovio ovaj novi predstavnik Europske unije, koji opet je German. Mislim, zanimljivo je kako nikako ne zapadne neki Poljak ili Španac, razumeš, nego samo Nemci i Englezi, ali dobro, to je jasno. Ovi što nas vole najviše. Da. Pa dobro, znaš, sad je trenutno, ako gledaš, Velika Britanija u potpunom kolapsu svoje imperije, konačno. Znaš, oni su u kolapsu i oni se čvrsto drže Balkana, to im je posljednje uporište praktično ovde u Evropi. Znaš, oni su... Gde imaju prisustvo od kad ikad? Pa dugo su ovde kod nas, recimo. Od 19. veka intenzivno. Pa, recimo, preuzeli su Srbiju, a mislim kad su ubili kralja Aleksandra, recimo, moglo bi se reći da je to bio taj trenutak. Kad su Pa imao i ono, kad je ubistvo u Topčiderskoj šumi i tako, orkestracija. Jeste, da, masonerija ovde je bila jako. Bilo je neki stav da u stvari smo mi trebali u 19. veku da postignemo dogovor prvo sa Bugarima i vamo istočnom stranom, a da su nas oni tim linijama gurnuli na ova zapadne strane, kod ove naše bivše braće, pogotovo su Hrvati tu bili važni koji su naslonjeni na rimsku kuriju i tako dalje, i da smo tu strateški omanuli. Pa vidi, prvo ako gledaš istorijski, Velika Britanija je bila veliki saveznik Turskoj, koje je nas okupiralo tolike godine. Znači, oni su bili baš najveći prijatelji. Evo, ja sam skoro čitao neku knjigu 90%, zato su sve pokrali u Britanskom muzeju iz Vizantije, ovamo namo, sve što je bila Turska, oni su imali ekskluzivna prava iskopavanja. Nešto malo Francuzi, ali i Nemci, ali u suštinski Englezi su sve iskopavali. Piramide, što su Englezi iskopavali piramide. Oni se i ne stide, stave na sred svog trga u kradu i... Pa jeste, to se zove Britanski muzej, a to zove muzej ukradene umetnosti. Znaš, tamo kad bi odno sve šta je čije, ostale bi one slike konja i zečeva, znaš, ona visoka umetnost. Ovaca nikovi. I tako dalje. Oni nemaju, mislim, oni stvarno nemaju neku oni su nametnuli svetu to kao tu priču o svojoj kulturi, ali u suštini to se najbolje videlo kad je bio rusko-turski rat. Kad su Rusi došli do Konstantinopolja i kad su Englezi rekli će objaviti rat, i Nemci, i Englezi, i Francuzi Rusima. Oni su sprečili da tad u stvari se raspadne Otomanska imperija. Mislim, to je suština priče. Bolesnik na Bosforu u to vreme. Bolesnik na Bosforu. I onda je formirana Bugarska kao tampon zona da Rusi više ne mogu da ratuju sa Turskom. Mislim, nije njima... A prethodno smo imali invaziju Napoleona koji je formirao Rumuniju opet iz istih razloga. Iz istih razloga. Pa stalno se pravi tampon između Balkana i Rusije, da Rusiji nema izlazna, čuvena na topla mora. I to je ta geopolitika. E sad, znaš, u ovom trenutku, veruj mi, čak i meni neshvatljivo ta ruska tehnologija vojna. Znaš, oni imaju sad te tehnologije koje su, ti to kad gledaš, to je nemoguće, fizički nemoguće, šta oni je. Ta brzina, pogledaj kako se izbacuju novi projektili, mislim, nije to tek tako. Svaki taj projektil je sigurno 20 godina u razvoju. To nije, danas ima, sad ću ga napraviti. Mi smo videli sada u sukobu između Izraela i Irana, da je Iran faktički koristio preživljene ruske tehnologije koje su dodatno modernizovane, faktički porazio Izrael. Oni su ih razbili. Znači, eto, recimo, možeš da koristiš. Ja sam imao prilike da gledam, pošto to, inače, u Izraelu je 5 do 7 godina zatvora ako prikažeš te snimke. Ne znam da znaš za to. Zabranjeno je bilo strogo. Ukrajinski ovaj sistem. Da. Jedan deo Tel Aviva je liči na Gazu.
Znači, potpuno. Znači, jer praktično od nekog 10. dana sukoba više nije postojala protivvazdušna odbrana Izraela. Čuvena kupola. Oni su upotrebili ruski princip da pošalješ ogroman broj dronova. I ti pobaraš dronove, onda shvatiš gde su baze, gde su radari i tako dalje, sledeći put gađaš to. Pa jedan po jedan pogađaš i onda na kraju oni su molili Trumpa da im pomogne da se završi sukob. De facto je Izrael poražen. Jer onaj ko moli za primirje, on je poražen. Tako da nisu uspeli sa promenom vlasti u Iranu, što je bila ideja. Tu je naravno Azerbejdžan... Dodatno su ih učvrstili zato što su osvetlili svojom aktivnošću agenturnu mrežu koja je... Jesu, recimo tu... Što vi kažete Azerbejdžan? Jeste, Azerbejdžan tu ima vrlo negativnu ulogu, puno dronova je lansirana iz Azerbejdžana. Znaš, Azerbejdžan je interesantna zemlja, je li tako? Oni su onako, znaš, masonerija čista, a muslimanska mnogo Azera zemlja... živi u samom Iranu. Jeste. To je, mislim, druga ili treća manjina u Iranu. Ima puno Jevreja, recimo, Izrael u Iranu ima... Koji inače imaju sva prava, što bi rekli, uzgred rečeno. Najveći broj Jevreja posle Izraela živi u Iranu. To mali broj ljudi zna. Iran je veoma čudna zemlja, mislim, vrlo demokratska zemlja. Mislim, vrlo progresivna zemlja i ključna zemlja ovoga. To je bilo kad su oni ušli u BRICS, ovaj je rekao, ostvario da se najgora noćna mora Velike Britanije, a to je osovina Iran, Rusija, Kina, Indija. Znaš, evo sad ako gledaš ovo, ja sam jutros gledao kako je Modi sačekao Putina. Znači, to su sad te neke nove strateške alijanse i Evropa postaje beznačajna. Jer tehnološki je zaostala, nema više tu tehnologije, nema novca, je li tako, nema resursa. Ono po čemu je Evropa bila, ono što bi rekli, lokomotiva, to više nema ništa od svega toga i ona sad kreće... A izgubila je ono što je najsuštinski po meni, kulturološku tu supremaciju. I krenula... Da se ljudima ogadio taj model ovima... u čist nacizam. Ne znam da li si gledao intervju Takera Carlsona sa ovim Georgeom Gallowayom. Nisi. Znači, to je čovek koji je 7 puta bio poslanik britanskog parlamenta. Tako. Koga su 5 sati na aerodromu preslišavali i uhapsili kao neprijatelje države zato što je u nekom podcastu kritikovao vladu englesku. Sad oni pričaju o ljudskim pravima. Koji su se busali u to, sećate se. Oni koji pričaju o slobodi i kako je cenzura. Odete u park u Londonu pa na stoli pa pričate. Pazi, čovjek je emigrirao iz Velike Britanije, ne sme da se vrati. Znači, znaš, to je to. Dnevno 30 uhapse tiktokera u Engleskoj. Zato što kritikuju vlast i tako dalje. Zabrana pristupa ruskim sajtovima, zabrana. Da, sad su recimo doneli zakon da ako napišeš Engleska pripada Englezima, odmah te hapse. Jer to je rasistička izjava koja vređa nacionalno osjećanja, ne znam, ovi koji su došli tu. Iz Bangladeša. Tako da, oni idu u samoubistvo, to je dobro, mislim, odlično je to što oni rade, jer oni nemaju natalitet. Mislim da je 3. godina uzastopce najčešće muško ime u Londonu Muhamed. Tako, u većini škola su... Vidimo ko je gradonačelnik Londona. Pa, ja sam pre neki dan gledao u Beču. Bilo mi je zanimljivo u Beču. U osnovnoj školi polovina đaka su neaustrijanci, a u srednjoj 2/3. Da ne kažem 3/2, kao što reče ovaj da prednjak u Mionici, osvojili smo 4/3. Da. Imali smo, mogli su i više, a mogli smo i više. Mogli smo koliko hoće. Znaš, tako da je to, ja opet vraćam se na početak, meni je strašno krivo zato što umjesto sad da jačamo Srbiju i da se pripremamo za taj moment koji će sigurno uslediti neke podele, neka Jalta nova, neke podele interesnih zona gde mi imamo dobre šanse zato što smo prosto svojim ponašanjem... Mi smo prvoborci tog bili. Tako je. Kao što je rekao Assange, uvek sve promene počinju u Srbiji. Zar ćemo mi sad da dozvolimo da nas uvlači neko u tu budalaštinu, u NATO paktu, neke klastere, ne znam, klaster 3, raznorazne idiotluke. Besmislica, mislim, apsolutna besmislica, znaš. Neki idu bre Hrvati da se ubiju. Oni su se ubili ulaskom u Evropsku uniju, nek se ubiju oni. Oni su na njihovoj strani bili u uvek. Pa jesu, ali oni su depopulisani. Hrvatska nema 2,5 miliona stanovnika. To je isto zemlja koja nestaje. To su sve... Evropska unija je uništila sve oko sebe i na kraju uništava sebe, zato što takav je, to je prosto prirodni zakon, znaš, ovoga. Ta destrukcija koju oni sprovode na kraju će i njih da pojede. I to je to. Tako da mi moramo sad stvarno da formiramo jedan široki front, znaš, izbori,
Evo, predsjednik juče kaže bit će izbori u maju ili decembru. Ja ne znam kako on to zamišlja. Ako će da budu ovo, ko što je bilo sad, ovi lokalni izbori, mislim, onda... Nasilje. Pa to je uvod u građanski Pljačka, rat. da. To će biti uvod u građanski rat. Jeste. Znaš, mislim, ovo je smešno, mislim, kao kakvi crni izbori, mislim, ovo ne liči ni na šta. Mislim, pa gledali ste svi. Oni se više ne plaše, oni ljudi idu po ulicama, dele pare, ima snimci. Prete ljudima uslovljenim, te njihovi liste sigurnih glasača, ljudi koji moraju, zato što su zaposleni negde, ljudi im prete na dan izbora da moraju da izađu da glasaju za njih i tako da. To više nema nikakav ni privid više, kakvi crni izbori, kakvi bakrače. Drugo, mislim, oni će čak i takve izbore da izgube, pa znaju oni to. Pa inače bi raspisali. Tako je. Imao je on taj plan, Blitzkrieg su plan, zvali to kao. Znaš, za 28. decembar raspiše izbore, razumeš ono, Skarabuđi. Da uhvati neki talas, kratki. Da. Kratki talas, razumeš ovamo, namo, prođe, Evropska unija prizna, ćao. Znaš, ali to je, liči mi na... Sad kad rekao ste Evropska unija, imamo toliko tema, ajde da vrlo je interesantna, zaboravit ćemo. Vidimo da kreće ona opcija, ima to neko mišljenje, čemu sam pomalo i sam sklon, da se on dogovorio sa tim Davos centralom, Soros i tom celom ekipom, da im preda vlast u Srbiji i to tako što će preko ovih eurounijatskih snaga, oličenih, koji imaju jako dobro pozicioniranje u našem pravosudnom sistemu, u tužilaštvima, da krenu preko otvaranja te priče. Sećamo se da su stvorene te pretpostavke onim ustavnim promenama. Evo imamo sad paradoksalnu situaciju da se oni koji su bili promoteri tih ustavnih promena iz vlasti sada žale na njih kao instrument. Čini se da je to sve dogovorena, ta agenda, da jednostavno, i šta mislite o tome, znači da će biti kao u Crnoj Gori, gde će krenuti obračun, po znacima navoda, sa kriminalom i ali da neće dirati samoga Vučića i njegovo neposredno okruženje, a da će ovi oko njega platiti taj ceh i da se on tako već i dogovorio s njima, naravno uz neku naknadu. Pa ja mislim da posle izbora 2023. godine je ovim zapadnim planerima postalo potpuno jasno da prozapadna opozicija nikad ne može da pobedi u Srbiji. To je bio zvezdani trenutak njihov. Zasnovan na prevari, naravno. Prevara Srbija protiv nasilja. Mnogo ljudi je to naselo kao Srbija protiv nasilja i oni su prešli 30%, što je respektabilan rezultat. Oni nikad ne mogu preći 20% svi zajedno, jer to je taj procent 80-20. Za Rusiju, postoji Rusije u stvari, to je taj uvijek isti procenat. I onda je došlo do ovoga da su stvari u suštini studentski pokret koji je počistio opoziciju prvenstveno, on je naštetio Vučiću, smanjio mu rejting, ali imaš još uvek ove njegove koji veruju slepo u to, a imaš puno ljudi sistema koji prosto ne veruju ni u šta, ali žive u tom sistemu, dobro žive u sistemu i brane ga. Mislim, nemaju nikakvu ideologiju. On je u jednom trenutku studentski pokret bio autentični izraz volje naroda. Tako je. Ja sam to govorio Narodni ustanak, zato što on je počeo kao studentski pokret. Tako je. Ako ti gledaš te demonstracije 15. marta, evo ja sam juče bio u Nišu, bio sam i kad su bile u Nišu, ono 1. marta kad su bile ovoga, tu je bilo najmanje studenta. Mislim, uglavnom su bili ljudi, kako bi rekao građani. Studenti su možda bili 10-20%. Prema tome, tu je bio jedan spontani izraz ovoga. Ja sam imao tad utisak posle tog 15. marta kad je odjednom nešto se sve utišalo. I to zameram tim vođama studentskog pokreta. Oni su sutra ujutru, 16. marta, morali da iskoriste ti 500.000 ljudi na ulicama Beograda. Da pozovu makar na izbore. Da daju konkretne predloge, recimo ostavka predsjednika. Jeste. Sa puno opravdanja. Znači, do tog trenutka, 5 meseci, ništa se nije desilo. Nijedan zahtev nije ispoštovan od ona 4 i da kažu mi više nemamo poverenja u ove institucije, hoćemo da predsjednik podnese ostavku, da se raspusti vlada, da idemo na izbore i u tom trenutku to bi, ja mislim, bila prava stvar. Onda je to nešto se razvodnjavalo, praktično par meseci nije bilo nikakve aktivnosti. Onda je bio onaj kao vidovdanski skup, to već više nije to, mislim, prvo to je leto, drugo, znaš, nije baš jasno šta hoćeš da postigneš time. A onda smo videli počela manipulacija sa studentima, ali tako? Da, čuveno ono je po meni katastrofalni potez pod uticajem nekih zakolisanih struktura odlaska u Brisel biciklima. Ti ideš, što bi rekao narod, mečki na rupu, mislim da se žališ. Ideš kod onih koji su nam sve to organizovali da im se žališ. Slušajte, znaš, u Srbiji... Idemo kod masovnog ubice, se žalimo što nas ovaj džepari.
Mislim, Bilo je tu puno promašaja, recimo ona 2 plenuma podržala LGBT paradu, ne znam da si to propratio i tako dalje. Naravno, to je sve bila manipulacija jer je bilo malo studenata na fakultetima. Bilo malo studenata, pa su oni iskoristili to kad bude malo kao donesu neku odluku i tako dalje. Mislim, ljudi ne znaju kako funkcionišu ti plenumi, znači od svih prisutnih studenta koji su validni studenti, svi imaju pravo odlučivanja i onda neki po logici stvari vremena jednostavno nisu ljudi tu, onda ova mala aktivna... Imali su oko fakulteta stanove za njih i onda su oni bili tu pripravni. Kad pozovu plenum, oni su svi tu, znaš, ovi klinci... Ali i dalje velika većina, ja to znam iz prve ruke, meni je ćerka 4. godina ekonomije, ja znam iz prve ruke da su to naša deca, da su naravno rodoljubivo, patriotski orijentisana. 85%, to je neka moja procena. To samo treba, i vi znate da je naš predlog bio da studenti se zadrže da samo na kontroli izbora, skip, studentska kontrola, ja i dalje mislim da je to bila najbolja pozicija. Ja mislim da je to najbolja stvar, zato što njih ima 280.000, znači imao bi veliki broj kontrolora, oni ne bi tako lako mogli da ih uplaše, pretpostavljam. To su mladi ljudi, prilično su zagrejani, fanatični. I ti bi izbori, čini mi se u narodu, naravno da će da bude nepravilnosti. Ali negde narod, tačno se osjetilo da su oni bili ta tačka u kojih se svi sastajemo. Ja sam vidio da oni stariji ljudi koji možda su i glasali za SNS, ali su izlazili sa suzama u očima, to su deca, bre, naša. Zato što su njihovi zahtevi bili najosnovniji ljudski zahtevi za slobodom i pravom da biraš. Jer ima... Znači, protiv korupcije, za slobodu, za pravo izbora, hoću da živim u normalnoj zemlji. Jer ima nešto hrišćanskije, ja sam to onda i rekao, da je prosto pravoslavna poruka bila njihova. Znaš, mislim da su pogrešili kad su se spustili na nivo konkretne politike, jer za to nemaju dovoljno kapaciteta, savjetnika i tako dalje. Onda su odmah ušli u te igre i... Politika je, veruj mi, evo, ja od kako sam ušao u politiku, ne mogu da, šokiran sam vrlo često što se sve događa i tako, ali taj predlog, recimo, da oni budu kontrolori, mislim da je fantastičan predlog. Ja sam to još u januaru rekao da je to idealna ideja. Time bi izbori prilično dobili na verodostojnost. Znaš, dobili bi na verodostojnost. Još kad bi uveli kamere, a to je interesantno, svi su glasali protiv našeg predloga za kamere, i pozicija i opozicija, i svima se sviđa ovo muvanje, jer kamere ti omogućavaju da ne možeš da dodaš glasove posle završetka glasanja. Prosto kamera zabeleži koliko je ljudi prošlo. I ako je bilo 174 čoveka na tom glasačkom mestu, ne može da ima 200 listića. Što kaže ovaj, kad završi, pokaže pred kamerom onaj spisak overeni, svako ima mogućnost. Prosto toliko jednostavno, te kamerice ne koštaju ništa, 20 evra košta jedna mala kamerica. Pa sad svakog kola stavlja te kamerice. To je toliko smešno, međutim, naravno ne postoji želja zato što je ovo što si ti pričao malo pre, Hill je smislio, tako su mi rekli ljudi, da bude dvopartijski sistem u Srbiji, pa da bude Vučić i Đilas, recimo, uprošćeno rečeno. To ona priča još od Mikija Rakića. Jeste, to je suštinski demokratska i republikanska stranka u Americi, dvopartijski sistem, da ne može niko da uđe sa strane. Ljudi ne razumeju koliko je teško ući sa strane. Kakve smo mi muke imali dok smo prešli cenzus, dok se organizujemo. Dok ste zaista skupljali potpise. Dok smo stvarno skupljali, znate šta je skupiti 10.000 potpisa u Srbiji. Možda ne bi bilo tako teško, ali ti odeš tamo u maloj sredini, ljudi dođu, ti daju potpise, overivači iz opštine nose te duplikate u opštinu. Zna se tačno ko je potpisao. I odmah sutra ujutru ima reperkusije, znaš, odmah ga zovu. Ako ima neki mali posao, ako ima neki posao, ja sam u Obrenovcu bio na jednom mestu gde smo skupljali i došlo su 4 radnika komunalnog preduzeća da potpišu. Ja kažem, ovoj momci, mislim, znate da ćete imati ozbiljne probleme. Mislim, oni kažu, znamo, ali dosta nam je svega. Znaš, a to je i lepo da ti kaže nešto. Veruj mi, mi smo iskovali organizaciju kroz to skupljanje potpisa. Evo sad smo završili, skupili smo potpise za osnivanje stranke, nikad niko to nije skupljao, odmah da ti kažem. I skupili smo ih najpešačkijim putem koji postoje, jer sistem je napravljen da te onemogući. 10.000 za osnivanje političke partije. I uvek dolaze oni sa dobrim namerama, po znacima navoda, koji ti nude odmah 2-3 potpisa. Jeste, znaš, sa tehničkog pregleda odavde, znaš, to kao se overava, znaš, i tako. To je pešački posao, težak posao i treba i puno para. Pazi, 680 dinara je
jedan listić da overiš kod notara. A zašto 680 kad je za izbore, recimo, 80 ili, znaš? Otežati na svaki mogući način. Na svaki način otežati, da se ne pojavljuju novi politički akteri koji remete situaciju. Postojeću. Jer meni je, već čim sam ušao u Skupštinu, sve bilo jasno. Znaš, to je jedan igrokaz, jedan primitivan igrokaz. Treba Kusturicu zamoliti da im napravi malo ozbiljnije to, znaš, da to deluje kao film, znaš, ovoga. Ovaj ustaje iz opozicije, pokazuje sliku nekog naprednjaka, ti si. Ovaj ustaje, on već ima sliku, odgovor. Ali je nevjerovatno, to je telepatija, čovječe, svemirska tehnologija. Vidjeli smo ovo oko budžeta, kombinacije. Prošli put pale baklje, sada sukob oko šatora. Ovo, ono, a budžet idemo, usvaja se. To sa budžetom je baš bila koreografija, znaš, onoga. Mislim, kao uneli bakljer, ovamo, onamo i... Nisu ih otkrili, ovamo ne može da uđe. Pa prolaziš kroz detektor metala, ali ne otkriva baklju. Znaš, šta da radiš, mislim, znaš, tako. Jasno je sve šta se događa, ono što nije jasno jeste u kom pravcu će da krene sad cela situacija, znaš. Ja sam u januaru imao taj neki intervju koji je, kažu mi ljudi, Vučića prilično iznervirao i predvidio sam 3 scenarija, znaš. Prvi, najnormalniji bi bio da on podnese ostavku jer bi to rešilo sve naše probleme. Mislim, prosto sve bi tenzije pale, znaš, sve se fokusiralo na njega, za njega i protiv njega, znaš, sad je referendumska atmosfera, za i protiv njega, niko ne pominje vladu Srbije, mi ne znamo da li imamo i tako dalje. To je bilo čak i najbolja izlazna strategija za njega. Pa, za njega bi bilo... On je imao šansu, sećate se 15. marta kad je krenuo u prvom delu rečenice i onda se upropastio u drugom. Već kad je rekao da razume studenti, on je mogao da se postavi kao predsjednik i da kaže ok, ajde da vidimo sve to što vi sad... Ili, znaš, neki referendum o njegovom poverenju ili ne znam ni ja šta. I rekao sam, to je najmanje verovatno, jer on nije ta osoba. Po meni, drugi način bi bili fer i korektni izbori sa jednom tehničkom vladom koja bi proverila sve ovo što kao Skupština po Bajagi radi. Nema potrebe to radi Skupština, to postoje valjda stručnjaci za izborni sistem. Ako i nemamo, uvešćemo ih, mislim, neko ko će pogleda. Opet vidim da u ovim novim predlozima nema matični broj. Kad nema matični broj, malo je besmisleno. Znaš, 100 puta, da, i to je zabranjeno. Pazite, oni su uveli regulativu da je Republičkoj izbornoj komisiji zabranjeno uvid u matični broj. U matični broj, mislim. Mislim, to je očigledno. Čemu se radi? I rekao sam da je treća opcija neki pokušaj uvođenja parcijalne diktature. Puno diktaturu teško je uvesti u Srbiji, to je sad nemoguće, ali to je ovo što se sad događa. Da oni pokušavaju u stvari da stalnim pritiskom na ljude, na aktiviste razne, na opoziciju, na bilo šta drugo, da prosto pogase ta ognjišta. To je, nažalost, najgluplja trenutno strategija, jer je taj moment kad su ljude mogli da uplaše i da pritisnu prošlo. Irreverzibilno je prošlo. I koji tera ljude na vansistemski odgovor, očigledno. Meni jako veliki broj mladih ljudi prilazi. I to je dobro, kako bih rekao, koji su zainteresovani za politiku, znaš. Mladi su bili prilično apolitični pred studenta. To je još jedna korist od studentskog protesta. I kažu, džabe vam je sve to, ovo neće moći. Svi smo mislili da ti milenijalci ne zanima ih ništa, telefon, vrte ono, međutim... Međutim, kakvi, znaš. Srpska krv je to. Teče krv Vukova. Jeste. Kažu, džabe vam je sve to, profesori, nema to posla ništa, ne mogu one se skinu na izborima. To je opasna rečenica. Jer implicira neku nasilnu promjenu vlasti. To nikad ne valja, zato što službe samo čekaju razne naše neprijateljske da se tako nešto desi. Engleski san. Da, 27. marta. Da, konačno prolijemo opet krv, pa da ima oko čega se svađamo sljedećih. Znaš, tako da je to potpuno nepotrebno. Pri tome, uopšte nije neki problem. Pa pazi, Asad je predao vlast i otišao iz zemlje mirno. Iz Sirije, a građanski rat je bio. Znači, zašto je tako strašna ta institucija ostavke? Mislim, ja ne vidim šta su doživotni predsjednici. Mislim, to smešno. To ne postoji u 21. veku, valjda ne postoji. Ima valjda u nekim zemljama, ali to se ne tretiraju kao zemlje koje nama treba da budu uzor. Znaš. Prema tome, on je sad prilično sateran u ćošak. Mislim, sve ovo što se događa mu je baš onako potkresalo krila. Ovo sa tužilaštvom je zanimljiva priča, jer je tužilaštvo pod kontrolom zna se čijom. Tako, tu reformu je radio USAID. Sjećamo se kad je Kusturica slučajno vidio Zagorku kad je išla u Rumuniju. U avionu.
Ona je sad otišla Gde mu je ona, ne znajući s kim priča, možda do kraja, ispričala da ide na instruktažu. Ona je sad otišla, vidim, u Holandiju, je li tako? Ima tu nekih čudnih stvari gde je otišla, kod tog nekoga, aj sad, ne mogu baš sve. Bivšeg, da. Da, Znamo. I tako dalje, i sa tim nekim čovjekom koji je neka siva eminencija, znači, čudna priča. U svakom slučaju, recept koji će, ako je tačno ovo što je Vučić rekao da ga ruši Amerika, a što ima logike. Odnosno Trumpova administracija bude. Tačnije rečeno, Trumpova administracija ima logike u tome. Jer su tamo oni što je on bio pametan pa davo donji sad tamo trenutno. Znaš, ako si ti prijatelj, moji najveći neprijatelji, kako beše, svrstavaš su neprijatelje. Tako da, ako je to tačno, oni će iskoristiti potpuno isti model kao Zelenski. Korupcija. Korupcija je mnogo zgodna. Kad hoćeš da smeniš neku vlast, korupcija je fantastična. Zato što to je nepolitička stvar. Krađa je krađa. Tu nema, ne znam, političke pozadine, levica, desnica, ukrosi. Tu nema navijanja, enac je enac, igro si rukom i... Tako je. Prema tome, mi znamo da ovde korupcije, hvala Bogu, ima koliko hoćeš. Meni se jako svidela izjava, sad ko je to rekao, ja moram priznam prvi put dužeg vremena, onako baš sam se smeo kad sam to čitao, da treba ukinuti tužilaštvo za organizovani kriminal, jer kod nas ne postoji organizovani kriminal. Znaš, ono što je rekao Bora Čorba je rekao, kod nas je sve neorganizovano, sve kriminala, on je jedini organizovan. Jedan dostanemo tužilaštva neorganizovanih, pošto su oni krivi što se nisu uključili, članili. Tako da će pritisak na Vučića rasti. Sa obe strane će rasti. I jedan deo pritiska je da ga omekša, da ispuni ove zahteve Engleza, a pritisak sa druge strane jeste da ih ne ispuni i da pređe u drugi tabor. I tu nema baš mnogo mogućnosti za treći neki put. Znači, on je sad u situaciji završi ili ne završi. I blizu je 1. januar. Baš je blizu. Da, imamo i ovu najavu, da. Tako da on će morati brzo da se opredeli. Pri tome su krenula neka čudna... Si gledao ovaj intervju kad ga ova novinarka pitala, baš loše izgledate? Da. Znaš, nisu tako novinari ranije s njim razgovarali. Jeste. Ali on je, moramo i to reći, on je vidno i fizički, što narod kaže, propao. Znači, on je očigledno čovek koji se nalazi u ozbiljnom problemu. Ljudi tvrde da je on i lično ucenjen i uslovljen i da on nema kud, jednostavno, da je na automatskom pilotu. Vučiću možeš da prebaciš šta hoćeš, ali ne da je glup. Da. Mislim, on nije glup. Da, delo je nelogično, ovo sve ne vidi. Ne. On sasvim sigurno zna šta se događa. Sve ovo što ja znam, zna i on. I više, verovatno. I nastavlja dalje. Što znači da nema izbora. Što znači da on nema nikakvu manevarsku mogućnost, znaš, jer mislim, on je mogao pre godinu dana, recimo, kad je bila nastrešnica, to je propuštena prilika. On je mogao da baci par ministara u zatvor, razumeš, i da, umiri proteste, da ispadne Jack. Evo viš, ja sam ovo. Ja čak mislim da bi možda mogao da se spase u nekom trenutku i to sam rekao nekoliko ljudi koji su me onako neoficijalno kao pitali šta mislim, da bi možda mogao da se spase, da zamoli patrijarha, da patrijarh organizuje jedan svesrpski sabor, po ugledu na onaj što je bio u Nevesinju, kad je bila Republika Srpska u problemu pre 10 godina, i da tu pod pokroviteljstvom Srpske crkve pravoslavne, koja još uvek ima legitimitet i ima u Srbiji težinu, nije se uspela da se toliko kompromituju kao druge institucije. Mada je, nažalost, on ispolitizovao to mnogo. Pa, naravno. Kao niko do sada. Gde je Vučić, tu je manipulacija. Znaš, njemu je to sreće ime, kako kaže, manipulacija. To je, recimo, za mene lično jedan od najvećih njegovih. Pa, vidi, mi nismo uspeli da dovedemo 4 mladike sad kad smo išli u Rusiju. Ja sam to shvatio kao lični poraz. Mislim, znaš, ovoga proceduralna pitanja i tako dalje. Obstrukcija. Pa, obstrukcija, vidjet ćemo sad, probat ćemo da dovedemo ovoga mitropolita Kirila da ovde Kazanskog da služi u crkvi Svetog Save. On možda dođe u Rusku crkvu, to nije problem, ali ja bih voleo da on dođe i da, jer to je jedan sjajan čovek, mislim, veliki prijatelj Srbije. Meni je bilo fascinantno, ja sam mu poklonio, dali smo mu nekoliko ikona, prošli put smo mu dali ikonu ovoga Vukašina, je li tako?
I on je uzeo ikonu, poljubio i rekao Vukašin je svetac. Ako Stradalni vi znate čovjek, da. za Vukašina, pa naravno da svako Rusije zna ko je Vukašin. Znači prosto, ali bez obzira, kažem, vraćam se na to, to bi mogao biti neki krov da se okupe razni pametni ljudi, uticajni ljudi, iz dijaspore isto tako naši ljudi, ozbiljni ljudi, imamo ozbiljne ljude. 5000 doktora nauka imamo u Sjedinjenim Američkim Državama. Imamo mi pametnih ljudi u svetu. Nije to nama problem pamet, nama je problem nešto drugo, loša vlast. I da se onda pokuša da se definiše to neko pitanje koje bi išlo na referendum, recimo. Ja mislim da bi to pitanje bilo veoma jednostavno. Da li želite u Evropsku uniju ili u BRICS? Jer to je razdelnica. Suštinski to je to, znaš. Ako se opredeliš za BRICS, ti prihvataš pravoslavlje, tradicionalne vrednosti, jel tako, mislim, krug prijatelja, ovamo sve suprotno. I onda narod na referendumu kaže, ne možeš da falsifikuješ 80%. Jasno. Ne postoji niko ko može da Evo, falsifikuje. hoću za kraj, pošto smo i vremenski ograničeni, a imamo toliko tema i eto, bit će prilike još, naravno, oko tog okupljanja, još jednom da ponovimo za gledalce, sledeće srede u Novom Sadu u 18 časova veliki skup podrške Ruskoj federaciji i kao poruka srpskog naroda da stoji u svoju pravoslavnu rusku braću u ovim mnogo bitnim trenucima i ako se slažete, pozovemo sve ove rodoljubive snage i stranke. Ja i bih svi. apelovao da pogledaju na našem Telegram kanalu Mi snaga naroda, zato što nije sigurno da nam neće otkazati salu, zato ništa ne govorimo o tome. To nam se već događalo da nam otkažu salu u zadnjem trenutku. Imamo rezervnu varijantu, jednu kafanu, mislim, veliku, ali bilo bi bolje da to bude u sali. Zato ne govorim gde će biti ovoga, jer to imamo loše iskustva, naravno. Mi smo prošle godine u Bujanovcu organizovali tribinu gde nam je predsjednik SNS-a zabranio da koristimo opštinsku salu, pa nam je predsjednik opštine Albanac dozvolio da je koristimo za promociju. To se valjda samo u Srbiji može da dogodi, ja mislim. Oni nisu hteli deci da daju. Pa ne, neko je rekao lepo da su oni stvarno ovde došli ispod nivoa ljudskosti, da s ovim glasanjem posle onog Thompsonovog koncerta, gde smo se ponovo iznova... Na kome si sve što je rekao da je Radio Televizija Srbije iznajmila kompletno ozvučenje i kameru, opremu za Thompsonov koncert, jer Hrvatska televizija nije imala. To je rekao čovjek u ćirilici pre neku večer. Strašno. To je strašno. I posle toga vi imate ovo odsustvo, evo vi ste spomenjali mitropolita Kirila Kazanskog, koji je upoznat sa stradanjem očigledno srpskog u Drugom svjetskom ratu kroz Svetog Vukašina, da mi nismo smogli snage, to je jedan stvarno civilizacijski poraz nas da izglasamo tu rezoluciju o osudi tog zločina. To dogovori da smo mi kao narod i ta struktura i kako stvarno da napravimo tu platformu i medijsku. Mi vidimo da se vlada, recimo, vladajući mediji to nisu objavili uopšte, to ne postoji kao vest. Oni su to sakrili i ljudi žive. I kad vidimo i velika većina tih glasača, mučenika, oni žive u jednoj vrsti sa simulakroma, oni uopšte ne znaju gde su, ne znaju šta, kako da dopremo do njih. Pa evo, ja sam juče, kažem ti, bio u Nišu, gostovao na lokalnoj televiziji, bilo mi je zaprepašćenje da novinarka koja je dobra novinarka, mnogo toga nije znala šta se događa uopšte u Beogradu, znači koja po prirodi stvari dobija informacije. Prosto mi zaboravljamo da mi se krećemo u nekom krugu ljudi, znamo se, delimo, kako bi rekli, razne informacije i da jedan ogroman broj ljudi ne zna ništa o tome. Ljudi se zaprepaste, znaš, mislim, kad im nešto kažeš, prosto ne mogu da veruju. Evo, recimo, baš konkretno bila je ta priča o rezoluciji i ljudi su rekli, nemoguće kao. A pazi, to je 4. put da je odbijena, znači, nije prvi put. To govori o kontinuitetu, znači, prosto o načinu razmišljanja jednom, znači, obrazloženje prošli put, ja znam, je bilo da bi to ugrozilo naše pristupanje Evropskoj uniji, jer bi Hrvatska onda stavila kao neke primjedbe, mislim, ne znam šta, i onda ne možemo da uđemo u Evropsku uniju. Znači, izvini, briga me što će Hrvatska... Ne možemo da uđemo u propast ili nam ne daju Hrvatici. Pa ispadne u stvari da nam Hrvati čine uslugu, znaš, što nas ometaju. Tako da, ja mislim da je, ipak mislim, pošto ja mislim da ono što je rekao Putin, da ne možemo mi, da niko nama ne može ništa. Ja isto to mislim. Mislim da mi imamo te periode kad se malo uspavamo kao narode naši i tako dalje. Ali do sad smo bili uspavani u
onaj period Tito, bili smo uspavani na nekom lažnom kobajagi kao blagodat, kao super nam je bilo. Materijalno, pomalo korumpirano. Jeste, kao, znaš, sve nam je super, bratstvo, jedinstvo. Buđenje je bilo brutalno, ratovi, jel tako dalje. Mislim da sad je narod probuđen i da je potpuno druga situacija. I to će se vidjeti jako brzo kad represija spadne. Znaš, kad spadne represija, vidjet ćeš jednu veliku energiju narodnu koja će krenuti. Tu je važno da kanališemo tu energiju. Da se ta energija narodna koja se uvijek javlja posle represije ne pređe u haos, u neke potpune besmislice, nego da se kanališe u pravom pravcu. Da je ne bi neprijatelji zloupotrebili. Tako je. Znaš, ta naša energija mi moramo kao prvo da obnovimo selo i moramo da obnovimo vojsku. To su dve prioritetne stvari za Srbiju. Znaš, ja sam skoro sad sa nekim Rusima pričao i oni su mi podsjetili na onu misao Petra Velikog. Rusija ima 2 savjetnika, rusku vojsku i rusku mornaricu. Je li tako? Sad imaju vazdušno-kosmičke snage. Ali mi moramo da obnovimo prosto taj način razmišljanja, srpski način razmišljanja. Znaš, mnogo dugo smo bili u snu. Jugoslovenstvo, pa titoizam, pa ovo, pa ono, pa onda na kraju... Nismo se još vratili sebi. Pa nismo, ovde nije došlo, ja to stalno pričam, pogledaj sastav vlade 97. i pogledaj političku scenu u Srbiji, isti ljudi personalno. Za 30 godina nismo se mnogo makli. Ovo sad liči mnogo na Miloševiće, vreme pred pad Miloševića. Evo, ti se sećaš, pretpostavljam toga, perioda vremena. Znači, mi nismo odmakli. A znaš zašto nismo odmakli? Zato što mi nikad nismo imali višepartijski sistem. Mi smo uvijek imali... Simulaciju. Da, mi smo imali državnu bezbednost koja je vodila u stvari partije, a u suštini te partije su bile beznačajne. I samo su ljudi prelazili iz partije u partiju, sve se nastavljalo dalje. I mi nismo imali ilustraciju, mi nismo imali otvaranje arhiva. Znaš, u Bugarskoj kad su otvorili arhive, 1000 ljudi je prestalo se baviti politikom jer se postalo jasno ko su. Znaš, nas tek čeka taj trenutak kad ćemo mi da se, ne znam kako to da kažem, razumeš, oslobodimo tog utjecaja najgore vrste državne bezbednosti, a to je ostataka komunističke. A šta mi da kažemo za tu državnu bezbednost? Mi moramo da shvatimo da smo ona naslonjena na tradicije titoističke i danas, dan na dan bije, oni nose cveće na grobove Rankovića i Kenezića Krca. I televizija Beograd snima serije o Rankoviću. Mislim, oni svakako nisu jednodimenzionalne ličnosti, da nas ljudi pogrešno ne shvate. Imali su oni i ovakih i onakih momenata i nekih možda i sentimenata za ovo, ali daleko od toga da budu uzori takve jedne suštinske... Pa, oni bi trebalo, ja mislim, ja sam to nešto pričao jednom i recimo meni se kod Rusa svidelo kako su oni povezali specijalnu vojnu operaciju ideološki. Znači, oni su se povezali na Drugi svjetski rat, je li tako? Jer jedan od ciljeva je denacifikacija, borba protiv nacista. A u suštini društvo su resetovali na 917. Je li tako? Po uniformama, tradiciji, po bilo čemu drugom. I mislim, to je model za nas. Mi ne treba se stidimo ni Drugog svjetskog rata, iako mi ne znamo šta se tu događalo. Mislim, vidimo da to nije to, je li tako? Znaš, ako je Valter Brani Sarajevo bio četnički Jedno je borba za slobodu, a drugo je Titova... Jer to sam bio u Španiji, pa ima onaj spomenik što je Franco podigao i tamo su sahranili i ove i one i napisali, kaže, umrli su za Španiju. Jer svako je za svoju Španiju se borio. Kao što se mi borimo za Srbiju, mi nemamo svi ideju istu kako treba da izgleda ta Srbija, ali valjda se slažemo da se borimo za Srbiju. Jednu dobru, prosperitetnu, bogatu zemlju, da ljudi će se vraćati iz inostranstva, neće da idu tamo da vode decu. Ali mi moramo da nađemo šta je najmanje zajednički sadržavac, znaš. Jer ja ne mogu, ko što, znaš, mene su stalno napadali, zašto niste ušli u koaliciju sa Đilasom posle onih izbora. Ali ja ne mogu da uđem s njima, ljudi to nikako ne mogu da shvate, sad ste videli ko su ti ljudi. Ne možeš da sediš kao da ste vi osvojili Beograd, šta bi se desilo, ništa se ne bi desilo. Mislim, Beograd je samo jedan grad, je li tako, vlada u stvari da je određuje šta bi se desilo. Ne možeš da sediš sa ljudima koji imaju potpuno drugo mišljenje o tome kako treba da izgleda Srbija, koji misle da Srbija treba bude u NATO paktu, recimo. I sad mi kao sarađujemo, ne znam, po pitanju iznošenja đubreta. To je besmisleno, to ne može da funkcioniše, nigde na svetu ne funkcioniše. Nemci su imali takvu onu semafor koaliciju, pa tako i završila vlada, nikakav. Kad se rogovi u vreći skupe, znaš, ovoga. Drugo, mi sad vidimo da je to, mene Đilas tužio, ne znam šta me tužio, što se uvredio, razumeš, mislim.
što je on predao Beograd na izborima ovim ponovljenim Vučiću tako što su bojkotovali izbore. Pa dobro, oni su ekipa, to je već Ali stvar on to koju isto su- uradio i 2020. I 2020. je bojkotovao republičke izbore, pa je Vučić imao 170 poslanika. To nije prvi put, mislim. Sad, njegov problem je što je sad njegova partija spala na... Ja mislim da bi, eto, ako Bog da ti izbori budu i da se izborima budu rešavala ova naša drama, mada stvarno vlast radi sve da ovde izazove neke sukobe. Oni su generator sukoba, vidimo šta. Ali oni neće moći da kontrolišu taj sukob. Ja mislim da je to pogrešna priča. Oni imaju kapacitet da izazovu sukob, ali mislim da nemaju kapacitet da kontrolišu sukob. Znaš, zato što u ovoj situaciji trenutno, znaš, polarizacija je jako velika. Mislim, znam puno ljudi, što kaže struktura sile, znaš, mislim, koji su vrlo nezadovoljni. Nisu svi ljudi zadovoljni ovim kursom države, znaš. Nisu svi ucenjeni, nisu svi ucenjeni, ljudi razmišljaju. I nisu svi ucenjeni, znaš, tako da mislim da to se dobro videlo sad, znaš. Ti ćaci dobiše batine u Mionici, znaš, dobiše ozbiljne batine, znaš. Znači, to su meštani tamo, znaš. Znači, nije to više to. Malo se oslobodio narod. Malo se oslobodio, znaš, i to će se videti, mislim da će se jako brzo videti kad se završi Ukrajina, zato što će se resursi ruski, kako bih rekao, osloboditi za druge stvari. Jasno. Uopšte za sve. Ja se eto tu recimo nadam, mi imamo stvarno vrlo konkretne ponude za saradnju sa Rusima, to su fenomenalni projekti, farmaceutska industrija, poljoprivreda i tako dalje. Oni hoće da ulažu u Srbiju. Sa najnovim tehnologijama. Sa najnovim tehnologijama koje su naučna fantastika. Znaš, šta će nama da imamo ove fabrike za motanje kablova i ove šrafciger industrije koje... Što bi rekli lom poslovi od zapadne propale... Koji će sve, pazi, onog momenta kad nam Rusi otkažu na gasni aranžman, doviđenja, oni odoše. Oni su tu, to je ova rekla pre neki dan, ova iz Evropske unije, jeftina radna snaga i jeftini energenti. Nema jeftine energenta. To će biti udar na one najsiromašnije delove, što bi rekao narod Dan Kolač, koji žive ljudi od danas do sutra, ti njemu kad uzmeš platu, on je na egzistencijalnom problemu. Da budu jako siromašni, penzije neće moći više da se povećavaju jer nema NIS-a, biće verovatno poskupljenje struje i goriva, to će biti strahovit udar i onda ne znam šta vlast čeka. Oni se sve nadaju, oni kao Hitler, nadaju se u Wunderwaffe, znaš, sad će nešto se desi pa će se promeni. Neće ništa se desiti. Znate što je, čini mi se važno da poručimo odavde ljudima, da sada prilikom drugih izbora, da li mislite da bi bilo svrsishodno da one, da kažem, razumne na onoj građanističkoj strani koji pristanu na fer utakmicu, da se napravi neko da se ovi raslaste koji ne žele nikakvu fer utakmicu, znači ne moramo da se slažemo, ali ajde kad sudija, kad je enac da je enac, kad je out da je out, kad je offside da je offside, da nađemo neku, da kažem, prelaznu vladu i dogovor da samo izađemo iz ove krize, da svi imaju pristup medijima, pa onda ovo što ste vi rekli da narod odluči da li ćemo da idemo putem nesretne Evropske unije ili putem ovih zemalja u usponu. Da li bi mogli to da poručimo ljudima da jednostavno smo spremni da i ova nacionalna platforma da jednostavno iskoračimo u tom pravcu da se oslobodimo samo da bi oslobodili ove institucije? Mislim da sad u ovom trenutku će biti potreban neki konsenzus koji bi imao minimalan broj tačaka. Tako je. Minimalan broj tačaka da nam omogući da se oslobodimo ove vlasti, da u tom nekom prelaznom periodu od godinu dana pokušamo da se saberemo, da vidimo kakva je realna situacija u državi, jer mi smo prezaduženi, to sve fikcija kao 48 milijardi spoljnog duga, mnogo su veće cifre, da vidimo gde se nalazimo i da onda probamo da prosto organizujemo neke fer i korektne izbore. Fer i korektne izbore, znaš, ti kažeš izbori su bili relativno korektni, a mene niko ne sme da pozove na televiziju nijedno. Evo, sad 18 meseci već ni jedna ni druga strana. Ni jedna ni druga strana, znaš, ovoga. Znaš, tako da je onda, jer izbori nisu samo izborni proces, nije samo kad ideš da glasaš. To i oni uslovi pre, to je već kraj, znaš, ovoga. Prema tome, da vidimo prvo stvarno šta se tu događa. Mi smo imali nekih 10-ak tačaka koje smo ponudili. Mislim, bilo je tu kontakata, bio i DSS i POKS je bio tu kod nas i bili su i neki pokreti raznorazni. I mislim da
Pazi, za početak smo se dogovorili da nećemo više se napadamo, da se pljujemo, što vlast najviše voli, tako, kad se opozicija pljuje između sebe. Da, to je ono u Crnoj Gori kad je opozicija uspela da se za početak ne napadamo se međusobno. Ja mislim da bi... Imamo Palikuću koji... Ja mislim da bi na sledećim izborima trebalo da se napravi jedna lista koja ne bi bila stranačka, nego bi bila od uglednih ljudi koji žele da se angažuju. Što, nažalost, mali broj ljudi želi, intelektualaca. Znaš, i to malo zameram intelektualcima. Znaš, oni nekako mnogo kritikuju, mnogo su pametni, kad i konkretno kažeš, ajde, brale, uvati se u kolo, kao, znate, nezgodno je. Drže zavetreno, što bi se... Jeste, malo sede oni svojim kulama od slonovače, znaš, i pametuju, okej, i to je nešto, širenje neke ideje, narativa, okej, to sve, znaš, ali, mislim, mi sad nemamo vremena. Eto, to je. Prosto, ja se plašim da to izbori sledeći decembar uništit će nas potpuno ovaj sistem. Uništit će nas potpuno. Plašim se, bez obzira što smo mi relativno mala zemlja, meni Rusi kažu, vaši dugovi su smešni, mislim, prema dugovima, ne znam... Kao apsolutne cifre, da. Kao apsolutno cifre, ali bez obzira, znaš, nema mnogo toga što nije uništeno u ovom periodu vremena. Evo, pokušaj nečega da se seti što funkcioniše u državi, pa ćeš vidjeti da skoro ništa ne funkcioniše. Zdravstvo je ruinirano, obrazovanje je ruinirano, znaš, to će sve zahtevati jedan ogroman napor da se sve to pokrene, ponovo nazad, baš obnova, ono, bit će stvarno ko posle Drugog svjetskog rata će biti obnova. To neće moći bez uključivanja širokog fronta. To ne može jedna partija da izvuče kako dodaje. To će morati da bude neka jedna mobilizacija ljudi, ja mislim, iz dijaspore, ja isto kažem. Imamo puno ljudi iz dijaspore koji će morati da se vrate. Nešto vole da se vrate, nego što će tamo biti loše. Naši ljudi koji žive u Nemačkoj već se vraćaju, zato što tamo teška situacija ekonomska, ne možeš više da zaradiš ništa. Skupi energenti, tako da to nam sad treba. Sad nam treba nacionalno pomirenje. Nešto slično što su u Južnoj Africi. Ako su u Južnoj Africi, gde je bio apartheid, pa su uspeli da se pomire, je li tako? Jasno. Znači, što mi ne možemo da se pomirimo između sebe? I ovo što kažete, nekoliko tačaka, ne moramo se slažemo u svemu, ne moramo da se volimo, ali možemo, makar ko oni naši košarkaši kad su uzeli evropsko prvenstvo, ne pričaju međusobno, ali ovome... Možemo da igramo za Srbiju. Tako je, i to nam je i dužnost. To nam je i dužnost. Profesore, veliko vam hvala na ovom gostovanju. Imao sam još mnogo pitanja, ali bit će prilike uskoro. Eto, u zajedničkoj smo borbi i nadam se da idemo... Ne može, sedenjem se neće. Kako kaže kineska moja omiljena poslovica, ceo život mi je to omiljena, za put od 10.000 km mora napraviš prvi korak. Tako je. Hvala vam još jednom i nadamo se da ćemo uskoro vidimo opet u ovom studiju. Poštovani gledalci, hvala i vama i molim vas da zapratite ovaj kanal, da delite ovaj sadržaj, da lajkujete. Ovo je naša zajednička borba, uključite se, nađite način da delujete, da mi to možemo. Mi smo narod koji zaslužuje mnogo bolju državu. Hvala i doviđenja.